over here! Pozdrav, Ankilo, kako ti nije sramota tako da pričaš, bra? Sram te bio. Hey, what happened? They can stop me, I'm all the way up. I već čao svim drugarima, moje ime je Ben Lutik, kao što vidite nas igramo Ark Survival Evolved. Možemo nastaviti s ovim serijalom, ali prvo vam pokažem update-ove koje su stvarno, stvarno, ali stvarno sjajni. Uđemo unutra u kućicu, nemamo ništa novo, ok, možemo da izađemo. Imamo znači ovaj drugi sprat koji sam uradio izvan epizode. Tu će znači da bude Argentavis, kako god, naša slatka ptica. Tu imamo metal, negdje sam stavio bio da se peče, evo ovdje. Znači ovdje imamo malo stariju verziju Arka, što je stvarno super, možemo se sjećamo kakav je Ark bio ranije. Što da ne? Ja bi to smiti da kraftujem wood i hide. Okej, s čime možemo da ubijemo... Znači... Kako nam hide? Čovječe, hide. Ko još što nema? I evo ga, smiti drugari, kraftuje se smiti. Što je stvarno, stvarno super, da nemam se veruje. Već u drugoj epizodi imamo smiti, dobro, to nije ništo. Posebno, nema veze, ima ovo tu da stavimo i idemo gore da ga namestimo. Kod naše ptičurine gdje će biti to. Uspio sam, stavio sam. O, bit će spasno. Nego, daj da vidimo šta vam treba za Ankilo sjedlo, to želim da kraftujem. Molim te, to sam učio već, okej. Okej, drugari, trebamo čak 260 hajda, 140 fibera i 10 metal. Pa da li me zezaš kako ću da nabavim 10 metal, ovo drugo lako. Ajmo fiber, prvo, kamen je pokupio čovjek. Uglavnom, tu su nam jer boje kojima ćemo da sada da damo ime, imamo i Ankila, tako da da. Prvo ćemo i Ankilo da damo ime koji će se zove Massive. Massive, oh, to ime mu baš onako dobro stoji, tako da stavit ćemo malo mili damage da bude jak i idemo da damo jer bojimo ime, ti ćeš da se zoveš Pikachu čoveče, neko predloži ovo ime, tako da baš dobro imena drugari, ja sada idem po metal, znači mi idemo po metal, da ćemo da imamo ili Turni Dragona, ili da će Dragona, ili onog Devilog, koji debili drugari, pojma nemam ni ja, neki debili, onaj što je kao trajek ovdje. Prvo stavimo neke stvari vamo kao što je stone, fiber, bla bla bla. I da, prvo idemo da te imamo ili prvo nakupimo metal. Ja bih prvo nakupio metal. Šteta što nemamo sedlo za tebe, ali ja nekako previše žurim. Čoveče, trebao sam prvo da nađem to sedlo za to. U stvari, idemo prvo da te imamo nešto, pa posle ćemo da radimo stvari oko kuće zbog toga što nemamo jašemo i to je mnogo loše, nego treba mi hrana. Treba mi voda da se napijem i mogu da krenem, što da ne. Ima da tražimo ili Turni Dragona, Dragona kako god, ili onog debelog kao trajk, to ste mi dosta rekli da je dobro. Znači ja očekujem da je dobro, tako da onda dole mi se čini kao da bi trebalo nešto da ima drugar, inače davno, znači mnogo retko snimam u zadnje vreme jer imam dosta obaveze oko škole, tako da, znači sad će biti još malo raspust pa tad ćemo baš ono da isklompišemo, what the fuck je ta reč, malo ćemo više da snimamo i da snimamo malo bolje klipove i sve to sad kao što vidite, ne trudim se toliko oko komentarija, ali čisto da ima epizode na Banuto kanalu. Planinarenje, čini mi se da ovdje ima mnogo strašnih stvari, ili vas da te imam, da vidimo šta je veći level, znači koji dinosaurus je veći level. Njega ću da te imam, prvo ću da vidim ovog Turni Dragona, jer on mene tači zmaja, nekog šupljavog zmaja, bockavog zmaja koji je jež, da vidim on koji je drugari level, ako on je velik, ako on je veliki, ako jesu tako, ako je on veliki level, te imat ćemo njega, ako je mali, treba nam prvo stamina, za bežanije, stamina se napunila, i znam da on ima posle neko vreme, rekao sam da ima, šta on je, mate, pusti! Okej, jeste me gusti, nego moramo da ga ubacimo. Uj, ovo, želim se. Ne, bože, čovječe, daj od velike damage. Drugari, more, laptosu su mi spasili život. I ja mislim da je vreme da pobegnem dok nisam umro. Ovi kengro mi se pričinio oko ga ili majmus. I čini mi se kao da Turni Dragoni pobjeđuju, tako da. Ja ću da se popnem vamo i da vidim šta se dešava. Znači, oba zmaja su, znači, zmaje. Dobro, ajde, mi ćemo... Zmajeve, šta možete vi da radite sve? Možda ako vas temam, ćete da ih temamo, što da ne? Onog debelog ćemo u drugoj epizodu, znači u sljedećoj epizodu mora Laptosa, tako da...
sa druge strane... What the fuck? Oh my god, ovdje nije... Ovdje nije sigurno, drugari. Ovdje uopšte nije sigurno. To mi se uopšte ne sviđa što ima svašta. Ja ne želim da vidim koliko dinosaurus ima ovdje, drugari. Pojme nam kako se popeo. Evo ga ponovno vidim. A kako da se penjiš? Ovi su mašala pametni. Ja mislim da... Što brže treba da pobegnemo odavde. Stojite vi tu. Ne, nema da kružiš, nema da kružiš vuku. Kako da pobegnemo odavde, čovječe? Tamo ima još vukove. Ne želim da se kačim s vama. A ko je rekao da hoćeš? Beži sad! Ostali su mi samo 3 bole, drugari. To je mnogo loše. Rekao sam da je ovdje potrebna bola. Prijatelj, ti umro! Šta je to? Šta, beži! A, what the fuck? Uzet ću ti malo keratina, mesa. Dok se on bori, drugari, ja da ga onesvestim. Nema mesa. Hrane, brzo. Do dikera su ih ubili, što je stvarno loše. Ja sam to trebao da uradim. Ne, da ih ubijem, ja sam htio da ih temam. Ali do dikera su tu uradili mali loši dio. Okej, tu su vukovi. Nama treba torni. Kako se ubijaš ti, džavolo? Džavolo, kako se ubijaš? Okej, mnogo brzo, ništa njega. Ništa, nije, baš mi interesuje šta daje. Što ima tamo, nećemo to da diramo. Nego ja znam da vi niste napadali ranije. A sad ako što vidim i vi napadate kod rekići. A ranije niste, bili ste onako pasivni svoj vreme. Evo, jeste napadio, se varno napadio. Nego, ajde što brže padnete, to bolje za vas, manje će da vas boli. Ovako, strela po strela. Injekcije dok vam dajem, vi ćete da umrete. Evo ga, počinje da beži. Ja mislim da si ti onaj slabi level. Što je brz bro čovječ. Pao je, sad tebe. A vidite, sad ti on beži. Pa koji džabo bre, što beži sad? A zemlja se nešto trese. Nadam se da to nije neka uluja u blizini. What the fuck je to čoveče čudovište? Si pao. A šta je bilo, sad si mene napadao? A šta je bilo? A šta je ovo crveno? Možda neka otrovna biljka, nećemo da je diramo. Nego, ajmo idemo do dole, ovog prvog smo onesvestili. I jao. Ove nam daje vodu, drugari. Pa to je lijepo za znati. Nego dajte da uzmemo malo međuberija. Međuberija, rekao ne drugo. Uje, noge Galilu Majmus imamo tu. Evo ga, on jede polako. Neće biti tako mali level. Idemo je onome gore da damo što smo ga onesvestili. Ajde, čisto smo ga onesvestili da budu made booste. Ne za drugo. Mislite da bi ja nekad temao toliko slabu. Toliko slabu životinju ne bi nikad ja. Slabu životinju da temam. Inače ovaj tu što je skočio dole, ovo mi se... Ništa loše, nemamo super, taman da ih temamo ove i napravimo sedlo za njih. Hajde, molim te, temujte se mnogo brzo jer nemam vremena da vas čekam, treba da idem, znate, ovo ono, škola ono. Ove se već temovo. Ti ćeš brže da ustaneš, ti više voliš da budeš temovo nego onaj tamo dole. Hajde, još jednom, hajde! Dobre, čoveče. Okej, drugari, daj ti ime za ovog mora laptosa, idemo po drugog mora laptosa. Drugi mora laptos, ti imaš međuberi, ti bi trebao malo brže se te imaš. Pojao si sav međuberi. Što ne kažeš brže? Stavimo ti to, daj mi ti pola za tvog drugara međuberija, amarberija, okej, za pivo. Stavit ćemo tvom drugaru još amarberija, nek jede da vidimo kako će se tema. Ide, ne vidimo više. O, čovječe, sad vidimo. Ide. Ajde, ja mižim, op, jede, vidim, ajde, još jednom, to je to drugari, daj ti iz ovog more laptosa ime, more laptos, dobro, nema veze, inače ovi su brzu temu, idemo sada mi gore da ih odvedemo kod baze, čoče bre, šta ste vi, debeci, koliko se zemlja trese, kad trču, ujo, imamo drop, imate još jednog vašeg prijatelja, ćemo da ubijemo vašeg prijatelja, nećemo, to je loše da ubijete svoje prijatelje, u, već je raptor došao, ubio sam ga ja, super, šta ti daješ, hajde. Okej, ne trebaš nam, ajde, imate vodu, nemate vodu, fuck. Idemo da otvorimo drop, to je žuti drop, to je jak drop. Nije toliko jak, ali jak je. Možda temamo i tebe, ne, nećemo. Možda tebe da temamo. Trebate nam za pomoć, bre čoveče. Treba nam pojačanje ili ne treba nam pojačanje, vi ste dovoljno jaki. Protiv jednog raptora, već ste to dokažali. Bye, have a beautiful time. What the fuck, ubio sam ga. U zadnju sekundu taman da pobegnem. Da će tamo da se okrenem i ubio sam ga, ta strelica je bila super. Medium, to mi treba, ovo mi ne treba, šta je to? I možemo da idemo ka moje ba... Voda! Možda ima tu krokodil ili zmije. Idemo okej, nazad onda. Došli smo po drop jednostavno. Idemo sada nazad, što ne... Metal. Hej ljudi, metal sam našao. Dođi ti. Našao sam metal i ovo daje previše metal.
to, da je previše metala, to mi treba. Dobro, tamo smo nakupili dosta metala, koliko možeš još da nosiš, koliko možeš toliko, ima da sve da polovim ja zbog toga što stvarno, ali stvarno, šta, razbili smo ga toliko. Toliko drugari, toliko bilo od toga, njega ćemo da ubacimo njega. A šta nam treba za sedlo, bro, čovječe, ne mogu ja ovako, stavim na mene ste svake sekunde. More lap to sedlo, wood mi treba još, pa čega, kraftujem. More lap to sedlo, ja, šta mi treba, hajde, pešpe. To imamo, možemo da gašimo, ajde, dolazi. To je to, možemo da jašimo, imamo prvog dinosaurusa kojeg možemo da jašimo, imamo dosta stamine i sad možemo lagano stignemo. A šteta što ne radi ovo. Ubili smo dva teror brdova, teror ptice smo ubili, terorističke ptice smo ubili. Napred, samo napred, muževno idemo. Smo ti spasili živo, čovječe, a na co imaš li nešto? Nemaš na cel ništa, ali imaš desni i levi klik, što je stvarno super. Na desni klik odbacuju, na levi klik običan napad. To me vam pričam, mnogo su jaki. Zmaj bi bio jači, ali nema veze. Možda može tebe dobije. Jednim hitom. Ne, tebe. To može. To, treba nam kajtim, tako ćemo. Kajtim. Ti, šta daješ ti? Ti. Ajde. Ubi. Ne smeš nigde da ideš bez moje dozvole. Vidiš da tamo ima loših dinosaurusa. Gdje si ti htio da ideš, da umreš? A onog zmačama temamo u sljedeću epizodu jer ovog puta nismo uspjeli da ga temamo. Našli smo ih, ali eto, jurili su nas, Moralaptusi su nam spasili život i mi za da im se odužimo. Mi smo ih temovali, baš dobra rasa dinosaurusa, a možemo sad da idemo, treba nam pup za to da... Ta ptica je loša ptica, beži. Ova ptica, drugari, ova ptica može da vas digne. I da vas nosi. Ta ptica je mnogo strašna. Beži ko orao. Beži. I može li neko od vas u komentarima mi napiše gdje se nalazi u vama Argentavisi? Zbog toga što sam istraživao na internetu i nisam mogao ništa onako veliko nađem za njih. A znam da ih ima vamo. Možda se nalazu tamo negdje, na visokim predeljima. Ajde napišite mi dole u komentarima, drugari, ako znam. Šta trebate da mi napišite? Gdje se nalazu Argentavisi? Ako možete, naravno. Tu nam je gore odmah baza, drugari, ima da idemo Čikaruka Sunga. Punga Ruka Sanga. Pusa Kataka Ruka Sankata Žugata Badava. Badakura Sana Budasana. Džođođa Badusa. Va Raptor. Va Raptor. U prethodnom epizodu Raptor nam je dosta onako pokazao kako se ubija. Tako da njega ćemo temamo i dokazuje da nismo dovoljno jaki. Sad ovdje nam treba biti... Znači, trebalo bi da ovdje bude baza. Ovo je malo, ovi nuždo, brate mili, radi svaku sekundu, drugari. Kako je tako šompav, ne mogu da verujem, čoveče. Pa da li ti imaš i malo mozga u svom glavu? I malo, čoveče. I evo, drugari, stigli smo na naše baze, doveo sam našim ovim prijateljima još dva nova drugara, što je stvarno super. Evo ga, stigli smo ovdje, op, gdje ćemo njih da parkiramo? Njih možemo da parkiramo sa one tamo strane. Da, dođite, vi ćete da gledate vamo, ako ne budete umni, ima da vas bacim, vi ste stvarno prejaki, tako da ne moram da se brinemo vama, možeš ti da prekineš da ga pratiš. I trebamo da uzme malo međoberija za tvog drugara, sad ćemo da stavimo tvom drugaru malo međoberija. I sad trebamo da idemo, znači, do naše baze, da stavimo neke stvari u onoj kovčeg, zbog toga što drugari stvarno imamo previše stvari. I mnogo smo teški, ne možemo se dvižimo. Fajber ćemo stavimo tu, azuberi, ovo, keratin, fajber, plants, blablabla, kaktus, sand, nisam ni znao da imam narkotike, flint, teč, spoiled meat, oil, kajtin, teč, tintoberi, narkoberi, amarberi, flint, sand. Smo sad brži, opa, čovječe, koliko smo sad brži, koliko smo stvari nosili sa sobom u taj put. A dobro, poslužili su. 105 metala možemo da nosimo sad. Možemo da ih stavimo gore u peć i da počnemo da ih pećemo. Da nakupimo poslije malo drveća, stavimo, zbog toga što sam ovdje imao drvo, ti mi trebaš. 27 ovdje komada, 20 tačno tu. Poslije idemo tu ma 29 i ovdje 30 komada ostajemo. Mislim sve. Svarako. Sad nam treba malo drveće i tu nam se otvorio drop.
ali u ovom dropu šta smo prethodni put dobili? Ništa nismo dobili prethodni put, tako da ovaj žuti drop nećemo više oduzimamo, drveća ćemo da kupimo dosta, e tako. Dobili smo i sep, što je stvarno, stvarno super. Sada idemo vamo se popnemo, climb up, ima, sada stavimo ovdje stvari, pa 64 vamo, mislim da imamo 60, dobro, bar malo je jednako, tri komada na hvale, dobro. Šta sad, možda se nešto ispeklo tu, treba nam hrana čovječe, hvala, jedno mjesto, će poslužiti za sad. I šta ovdje drugo imamo? Tebe, to. Medium crop. To možemo stavimo, ne mora da ima greenhouse efekt. Zbog toga što greenhouse efekt nam sada ne treba, samo će nam treba onaj fertilizer. Da, farmu ćemo napravimo vam. E, ovdje, baš mi se sviđa, greenhouse efekt ne mora da ima. Not fertilized, dobro, not seeded, dobro, znači fertilizovat ćemo ga samo. A greenhouse effect mu ne treba. Ok, svi što sam dojele, jedan povet tu drop. Inače, dosta vas je rekla da sam koristio cheat za XP u prethodni klip. Ej, još jedan kantin, može. I u ovaj prethodni klip, ali slušajte drugari, imamo opcija ovdje da se poveća XP, koliko da nabavljate XP dok rušite. Ja sam to povećao na jedno 100. I po jedan udarac sam dobijao jedan XP, tako da za brže da level upujem, to nije nikakav cheat, to je samo jedna opcija kako brže da levelate. Dobro, sad bi mogli da napravimo sedlo za Ankilo i da završimo epizodu jer imam dosta posla oko škole, ne posla, znači nemam dosta, imam malo stvari oko škole da radim. Ali da, mogu da uzmem to, vjerovatno treba wood, fiber, vjerovatno za tebe treba i wood i fiber sad. Idemo da kupimo malo vooda i fibera i da vidimo, zbog toga što ima tu neki bug, ne mogu da vidim. Uzet ćemo malo vooda i tača i fibera, dovoljno, nemam pickaxe. Oh čovječe, treba nam fiber dosta, 140 komada fibera i treba nam hide. Koliko hide-a? 260 hide-a, 260, čak 260, 31. Ja sam zaboravio potpuno na hide. I fiber ću da uzmem i daj da idemo da ubijemo nešto. O, stani, a kad su sami oni beže? Kad su same beže, a kad su med booster ne beže jer nemaju... Ovako kad su sami osjećaju se prazno. Kako da nemaju prijatelji. I da uzmem hajda, uzmem hajda. Dosta hajda mi treba drugari, tako da uzet ću dosta hajda. Ovaj debeli ima dosta hajda, tako da uzet ću dosta hajda. I da završimo epizodu kad kraftujemo sedlo Ankilu, tako da. Tebi da bacim neke stvari, pola sata ću ovako da bacim zbog toga što... Da, nema ovdje ovo. Što me nervira što ovi dinosaurusi nisu tako... Ajde da kažemo, ne mogla se snalaze, znači bukvalno... Moraš ti sve da im daš komandu, oni sami ne znaju ništa da radu, ne se vratio na mjesto, ne ništa. Možda bi to u sljedeći update trebali da dodaju. Uglavnom dinosaurus je to na primjer da im stavite da tu uvijek da budu kad se pomeraju, da se vrate na istu poziciju. I to sve, to bi bilo stvarno drugari dobro kad bi ubacili i to bi baš dobro izgledalo. Ankilo sedlo da stavim masiv. Da, masiv, kako ćemo ga zovemo, masiv, kako bolje zvuči, masiv, ili masiv, ili masiv, masiv, ili masiv, napišite u komentarima kako ga zovemo, masiv, kako god. I u sljedećem epizodu ćemo stavimo fertilizer. I evo Ankilo, ovo je tvoj posao, ako ne uspješ da ubiješ ovog tu raptora, ima da nam baza padne, ima da nemamo bazu više. Ajde, dok jede, dok ručka. Idemo stavimo ovog našeg dinosaurusa tamo negdje da ga parkiramo. Parkirat ćemo ga ipak ovdje kod čatora, zbog toga što, kao što ste vidjeli, dosta dinosaurus ima ovdje, tačnije previše raptora ima. Tako da imamo sa oba strane da se neko brani od tamo, ne može neko da dođe. Tu su znači Grey Lightning i Pikachu. Mislim da se Pikachu tako piše, ja odavno nisam gledao Pikachu crtani, pa ne znam kako se on piše. Ali ne veze, imamo da uzmem malo meso odavde i da ugasim vatricu. Imamo da uzmem meso i da ugasim vatricu. I da! Ok, drugari, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Da, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, stavite slobodno like, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ali da. Ćao!